To je ulica od značaja ne samo za građane ovog dela grada, nego za jedan kompletan javni saobraćaj grada, zato što je jedna od najprometnijih u ovom delu, čime ćemo, kad se potpunosti završe za dan, dva radovi, podići kvalitet saobraćaja i njegovu bezbednost. Vrednost ovoga projekta je 14.800.000 dinara. Subotica ide napred, radi, kao i što sam ranije nekim mojim izjavama govorio. Prvi put su korištene neke nove tehnologije, takozvane putne mreže za smanjenje lomova, s obzirom da je ova ulica predviđena za teški teretni saobraćaj.